opet igrate Final Four, ovaj puta će se vam Bukurešt Vardar. Pa meni je uvijek veliko zadovoljstvo i jako sam srećna naravno što sam po četvrti put na Final Four, ovog puta u drugom dresu, ali jako sam srećna i zadovoljna. Jedva čekam iskreno da sutra sve to počne i ove godine imamo istog protivnika, to je Vardar. Mislim da se jako dobro poznajemo, koliko mi njih, toliko i one nas, tako da želim i nama i njima sreću i jednu jako dobru utakmicu jer znam da će biti jako teško i to je to. Koliko su promijenjeni timovi Vardara i ČSM od prošle godine? Pa ja mislim da Vardar trenutno igra najbolje od kad postoji, od kad su se skupili. Po meni su sad nekako složile te svoje kockice, igraju jako dobro i također i mi mislim da od početka sezone da nismo krenuli baš onako kako znamo i da si, kod nas nije bilo lijepe igre, ali već pred kraj sezone imali smo dosta vremena da se upoznamo i da bolje surađujemo, tako da jedna i druga ekipa je veoma jaka i bit će jako teško i zanimljivo sutra. Koleginice, proslavili su da su opet polufinalu sa Vardarom. Ili bila slavinička atmosfera kad je izvučen Vardar? Pa mislim da koja god ekipa da dođe na Final Four da je jako teško, zato što tu su četiri najbolje ekipe u Evropi i kogod da je došlo bio to Budućnost ili Đer, da bi isto bilo teško. Imamo samo jednu utakmicu 60 minuta gdje može biti sreća na vašoj strani Vardara ili na našoj strani. Mislim da su ekipe sve podjednake i da svako svakoga može da pobjedi. Nisi u ČSM-e, koji je favorit za tebe? Iskreno ove sezone nemam favorita, mislim da baš svako svakog može da pobijedi. Nema na čemu.